globe, ja sam to uvidjela. Sam čekaj, Miki. Nisam završila. Ja sam to uvidjela, da, kada ja razgovaram sa njima, ti mi okrećeš leđa. Ko si ti? Koliko Ana ima godina? Šta si ti, Ani, mama? Vodi računa i kukaj na svojom tužnom sudbinom. Da, ja sam primetila, ali ona to toliko tiho rekla da ja nisam čula. Treba da te bude sramota i pokri se ušima. Jako si zla, jako si bezobrazna. Malo što skažeš da će Žiži da vratiš 500 dinara kada budeš izašlo odavde. Ženi ne trebaju napolju novac nego ovde. Tako da treba da te bude sramota. Slova i Luna nikada, ali nikada i odgovorno tvrdim i stojim iza toga, meni nisu rekli idi kod Kije ili bilo šta. Nego kada sam ovde iznela svoje mišljenje o njima i potražila sam nešto da li izeti, ne mogu da se setim, Sloba mi je dao. A ti si toliko zla i toliko si podla, jedin čudo što se kaže da se otrov čuva u malim bočicama.